Da, da mi ono Što mi Nobelu. dečko nije u državi, Adam će da ocenjuje. Videli smo od Bixi i Vanje. Ajde, Ajde, ocenjuj jezik. Futures. Jezik na... pa joj, gadno. Šalim se. Ne, Ajde. Jezik 6. Mislim kao, šest. Šta, nije mi nešto kao bitan jezik. A što ne meni? Joj, na glavu! No, stopala. Uf. Stopala 4. Pa što? Mislim, ok, ali imaš lepše. Noge. Noge. Najlepše noge imam. Malo su ti čompave. Šta su? Čompave. Dobro. A što je meni to, ne moje? Čompave. Šalim se, bre. Noge 6. 5. 5. Nek se drži malo nad sebe više, jer ne smiješ to, izbacit će ti vid. Dupe. E, dupe ti je poraslo. Hoćemo. Dupe je poraslo, dupe nije imao, sad ima dupe. Ja, nagradit ću. Nagradit. Ni, ali 3. Bilo bi 5, ali 3. Dobro. Nokti. Ovi trenutno mi se ne sviđa boje. Dobro. Meni 8. Fair enough. Stomak, a? Stomak, je, ti okej imaš stomak, stvarno. Okej. Okay. 2. Dobar je. Dobar. Ovdje ti je ravan stomak. A kod mene koliko mi je onče? Šta, zubi. Pa dobri su, sad si ih uradila, tako je. Što sam uradila, ispada da sam uradila celu bilu, stavila trojke i trojke. A nije mi... Nisi više krezuo. U kom ti timu igraš? Ti poremeće, najde. Ali, dobro, za kjeca okay, čuvam... Stavit ćemo sada, vajte. Da, zašto za kjeca čuvam... Oči, najlepše oči sveta. Imaš lepe, ali i 9. Jesi ti... Ko te platio za ovaj E, ko... Ali, hoću da ti stavim sisa, hoću ti stavim prema? Na jedan. Nema sisa. Leđe, pa dok ih ne istetovira, ništa. Ne, sutra u kičmu da slikam magnet. Idemo ujutru na magnet da je vodimo.